izbornom štabu Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije. Evo, mi smo u centru Vranja. Slavljenička atmosfera, pobednička, rekli bismo, a koliko ima zaista razloga za to, reći će nam šef izbornog štaba socijalista Vranja, gospodin Branimir Stojančić. Dakle, šta su pokazali rezultati za koje se već može reći da su izvesni? Pa evo, možete, slika govori više nego reči. Mislim da je nepotrebno da ja pričam. Apsolutna pobeda socijalista na lokalnim izborima. Građani Vranja su nam ponovo po našoj pobedničkoj koaliciji SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija, SDP dali su poverenje da u narednom periodu ponovo odlučujemo o gradonačelniku i vodimo grad. Zaista, ja bih se zahvalio svima koji su danas izašli na birališta i glasali, učestvovali u izborima. Zahvalio bih se i onima koji su nas podržali, zahvalio bih se i onima koji su glasali za naše političke neistomišljenike. Zaista, pobeda na lokalnim izborima, izuzetno dobro stoji parlamentarna lista u Vranju i naš predsjednički kandidat na listi broj 9 zaista ostvaruje vanserijski rezultat. Da li će ova noć biti, da kažemo, i noć koalicije, kada će se već odlučivati sa kim ćete praviti koaliciju? Mislim da večera slavimo, od sutra ćemo nastaviti da pričamo o koalicijama. Ostavit ćemo da i onima koji su osvojili drugo, treće mesto proslave noć, sutra hladnije glave razmišljat ćemo o budućim koalicijama. I samo nam recite šta vaši rezultati pokazuju, ko je prvi, drugi i treći? Naši rezultati pokazuju da je naša koalicija prva, Srpska napredna stranka druga, Ujedinjeni regioni i DS još uvek treće, četvrto mesto, ostali su ispod. Još se ne zna, da je bilo početak.